Pesnik bez vrednosti. Nestajem u vrtlogu promašenih godina, mučeničkog stradanja, tektonski poremećaj života propalog pesnika, nepročitanih reči, pisca bez vremena, vrednosti ičega. U svetu laži, istinu traži moralnog stradanja, posrnuće istine propoveda pesnik bez vrednosti. Violeta Penić mačvanskoj publici poznata je po svojim pesmama, ali ova umetnička duša skoro se oprobala i u pisanju proze. Pre izvesnog vremena izdali ste vaš drugi roman. Možete da ga predstavite? Da, to je roman Vrisak umrlog detinjstva. Ja sam druga u svetu koja je izabrala tako jednu tešku tematiku. I to me inspirisalo zato što samo u Srbiji po statistikama svaki šesti muškarac je žrtva nekog vida nasilja, a čak svako treće dete je žrtva svojih roditelja. Pa me to tako inspirisalo. Ovaj roman, ja sam imala zaista želju da ga napišem, jednu jako veliku. To je nekako jedan moj doprinos protiv zlostavljanja, uopšteno svih, ali dece ponajviše. U Srbiji, nažalost, se malo govori o toj temi zlostavljanja muške dece. A to je poznato da zaista kod nas postoji. I eto, to je bio moj cilj, da sebe dam kroz njega. Radnja je malo specifična, dešava se u zatvoru. Čitaocu je dato ta sloboda da mogu da presude, da tako kažem, da li je glavni lik ovog romana pozitivac ili jedan veliki negativac. E sad, kraj je malo tragičan, ali u stvari ima jednu jako veliku i jasnu poruku, ali to ostavljam čitaocima. Poezija je vaša prva ljubav. Pa kako je to počelo? Pa ja sam pisala još u osnovnoj školi. To su bile pesme objavljivane u dečijim novinama, Neven Kekec. I to je nekako raslo, razvijalo se, i moja nastavnica tada srpskog jezika je rekla, mala, ti imaš potencijal. Ali tu je negde onda sve stalo, došle su obaveze, neke druge stvari, ali ja sam uvek pisala onako za sebe, za svoju dušu, za svoju decu, i to je negde uvek mi je bila ta velika želja, što je tad za mene bilo nedostižno, da objavim jednu knjigu poezije. I eto, vreme je učinilo sve da baš to i uspem da uradim, i izuzetno sam ponosna baš na srce jednog pesnika. Vaše pesme prevedene su i na strane jezike, možete nešto da nam kažete o tome? Da, izuzetno sam i na to ponosna, što je većina mojih pesama prevođena na dosta jezika, da ih sad sve ne nabrajam, ali na jednu sam izuzetno ponosna, koja je prevedena na 7 svetskih jezika. A to vam mogu sad i pročitati. Pesma se zove Vera. Tek što smo se sreli, bez trunke, obzira i srama, pitaš me ko sam i koja je moja vera. Pitaš me kojeg Boga volim i da li slavu slavim. Ne plašim se ja drskosti tvoje, reći ću ti, sve vere su moje. Ja sam pravoslavka, ali sam isto tako i katolkinja, i muslimanka, i budistkinja. Ja sam ti, brate, indijanka i jevrejka. Ja sam romkinja, bosanka i makedonka. Ja sam slovenka i tibetanka. Ja sam crnkinja i kineskinja. I sve što postoji na ovom svetu ja sam. Da li treba još da brojim, da bih ti rekla ko sam. Mog Boga ljubavi u srcu nosim i veruj mi, s tim se ponosim. A ti se zapitaj, da li postoji razlika u osmehu mom i u osmehu tvom. Da li je suza tvoja možda od moje slađa?
I da ti kažem još nešto na kraju, nije važno ni ko si ti, a ni ko sam ja. Važna je samo duša tvoja i duša moja, jer samo to imamo na početku i samo to odnosimo na kraju. Kako uopšte vaše pesme i vaše dela budu prevedena na strani jezika? Pa uvek se objavljuju konkursi, znači u zemlji i u regionu uopšteno i u inostranstvu svuda. I onda ako prođete tu zahtevnu komisiju, vaša pesma bude uvrštena, znači kvalitetom. Samim tim ako se pokažete, onda dobijete i nagradu i eto, ja sam imala tu sreću da prepoznaju taj neki kvalitet mog rada. Evo ja držim baš ovde dve knjige. Ovo je Simfonija na srce, to prevedena na makedonski. Trebala sam da budem počasni gost Bitole, ali mi je jako žao što nisam otišla tamo. A ova druga je na bugarski jezik. To sam bila u Velikom Trnovu i između ostalog i tu sam osvojila jednu nagradu i zbog toga sam ponosna. Pomenuli ste nagrade, poznato je to našim gledaocima i vašim čitaocima, da imate i tri knjižene nagrade. Da, to su nagrade za ljubavnu poeziju iz Mrkonjić grada, koje ja dobijam treće godine za redom. Zaista, ove godine nisam se nadala, zato što je konkurencija bila jako velika, ali eto, oni su prepoznali i zaista mi je to mnogo drago i velika je čast dobiti takvu nagradu. Pomenuli smo prozu, evo, ljubavnu poeziju, iz vašeg pera izašle su i dečije pesme. Da, volim da pišem za decu, to je nekako onako za dušu lek. Imam upravo objavljene ovde pesme, to je zbornik knjige za decu. U izdanju kreativne radionice Balkan, inače oni su moji izdavači i za prvu i za drugu knjigu, pa evo ja vam mogu pročitati možda i tu jednu pesmu namenjenu deci. Drugarstvo od pera. Draga deco, hoću da znate kako je jednom izbila svađa jer zec ćuranu pero krade. Naljutio se ćuran stari što mu zeka kaput kvari. Slušaj ti zeko, vrati meni moje pero crno. Podigla se graja, kaže koka, bit će belaja. Oglasila se i ovca gaja jer je muči tolika graja. Ne želi da dođe do tuče jer ćuran zeca za uši vuče. Umešala se guska bela, šta će tebi pero zeko i to još od ćurana. Želim napisati zečici Beti pismo u dalekom nekom gradu. Zanemela graja, pa svi mudruju kako pomoći zeki da pošalje pismo zečici Beti. Ostavit ću rano pero, tvrdo i staro, jer pisati neće. Evo ti moje, gušćije je pravo, belo i meko, pa sad piši zeko i nas u pesmu stavi da deca znaju kako se od pera drugarstvo pravi. Vaša poezija, čuli smo, prošla je granice naše zemlje, a pesma Molitva majci Srbiji pročitana je i na Plavoj grobnici. Da, i evo mogu vam je pročitati i prezentovati ovde kod vas. Molitva majci Srbiji. Srbijo majko i maćeho, Srbijo svetice i grešnice, na svetim grudima si nas dojila, na krilu gajila, pa što si majko nestala, svoje deci leđa okrenula. Kad je trebalo majko za tebe živo dati, deca su trčala, za tebe ginula, a ti si majko tako bezdušna postala, deca ti jadna, gladna ostala. Smiluj se majko Srbijo, vidiš kako te deca još uvek vole i svaki dan se za tebe Bogu mole. Ne dopusti majko da se više krvca lije, zar dosta bilo nije.
Pogledaj, Srbijo, majko, kako ti deca odlaze, negde drugde mir nalaze, tvoje ime ne spominju jer si im leđa okrenula, jer si ih nehajno u tuđe krilo ugurala. Ove reči neće razumeti svako, nije ni važno. Ja želim, majko moja mila, da razumeš ti, budi samo ono što si bila, svojoj deci majka i dojilja. Oprosti, mila mati, čedo svoje shvati, pomozi deci da te vole, ne kaljaj više obraz svoj, voli nas, majko, pa mi smo narod tvoj. I evo za kraj, možete da kažete ko je u stvari Violeta Penić? Violeta Penić je pre svega čovek, bar se trudi da bude, veliki humanista, borac za ljudska prava, davalac krvi, pesnik, poetičar ili poetesa, pravilnije rečeno, kutak za nas. Pitaš se često o čemu sanjam, kuda to mene misli ponesu, šta želim i čemu se nadam. Sanjam ja livade, gde šebo i miriše, i na livadi u senci jasmina, ti i ja. Misli me ponesu na skriven otok naše sreće, gde u sutone mreže bacamo i ribu lovimo, ti i ja. Želim tvoje ruke da me miluju, kroz talase nemirnog mora, gde se usne ne razdvajaju, dek ne svane nova zora, ti i ja. U grudima nadu čuvam, kad šebo i mirom zamirišu, i kad se talasi nemirni dižu, maleno mesto na otoku sreće, ti i ja. Pisce uglavnom pitaju za inspiraciju, pretpostavljam da je ona svuda oko nas. Ja ću vas pitati, koja je poruka vaša? Ljubav je večita inspiracija, želja između dvoje ljudi, muško-ženski odnosi ili uopšteno. Ljubav je prema svakom živom biću, pre svega prema deci, prema čoveku, pa prema malenoj životinji. I to je ljubav. Evo, ja mogu pročitati jednu pesmu Sjaj ruže, koja je posvećena moje deci. Sjaj ruže. Zakopano detinjstvo u mrtvilu kopriva nevinog osmeha. Kroz koprive šiprag i trnje izrasle dve ruže majske. Lepotom i mirisom prolaznike mame. Uzdigle se ruže sve do samog neba i još dalje. Nesta krivnja bez krivice doneta. Kroz koprivu sunce sinu. Uz te ruže i kopriva dobi sjaj osmeh pravednika. Šiprag osta bez trnja i sve kroz ruže zamirisa. Svim mojim pesmama i svim mojim delima i nadam se budućim delima, dokazujem da ako nešto zaista želite to, da je samo nebo granica i kogod sumnja u sebe, nema nade za uspeha. Znači, morate biti jaki i samo pišite i pišite i pišite.